Pa evo, mi smo iz Beograda krenuli sa jednom namerom da iskoristimo ovde priliku i protiv reprezentacije Ljubljane isprobamo neke igrače koji će u nekom narednom periodu pokušati da izbore svoje mesto i učestvovati u tim nekim završnim kvalifikacijama što se tiče naše države i u tim utakmicama koje ćemo igrati protiv regiona Zapadne Srbije, Istočne Srbije i Vojvodine, pokušati da dođemo do najboljih plasmana, odnosno tog prvog mesta koje će nam obezbediti kvalifikacije u UEFA Region Kupu. Naša otvorena igra može da bude i te kako korisna za nas, ali isto tako i za protivničku ekipu, jer pre ofanzivnom igrom mi njima ostavljamo taj prostor da iz nekih kontranapada, kao što su se danas igrači Ljubljane opredelili i čekali taj trenutak da neke naše greške iskoriste i ugroze naš go iz kontranapada. Videli ste već da u prvom poluvremenu je jedna nesmotrenost naših igrača dovela do toga da ekipa Ljubljane povede 1-0. Na poluvremenu smo izmenili i napravili neke rokade u timu i opredelili se da još ofanzivnije krenemo. Međutim, ponovo je došlo do jedne neodgovorne igre veznog reda i igrači iz poslednje linije bili su dovedeni u situaciju da ne mogu da spreče to i naravno ekipa Ljubljana je povela 2-0. Međutim, od ofanzivne igre nismo odustajali, videli ste sami do kraja utakmice, napravili mnogo šansi i mislim da smo na vreme postigli taj prvi pogodak za nas da bi možda vremena bilo da možda čak i preokrenemo utakmicu. Uspeli smo da izjednačimo i napravimo dosta izuzetno lepih prilika koje nismo realizovali, ali mi ne smemo da budemo nezadovoljni. Nama je ova utakmica, kažem, kontrolna, pre svega kontrolna za igrače kojima dajemo priliku da se u ovoj reprezentaciji dokažu. I ja mislim da smo za sada na dobrom putu. Ima tu igrača koji možda svojom igrom i odnosom će teško izboriti mesto da ostanu ovde, a isto tako imamo igrače koji nam otvaraju neka nova, ajde da kažem, neke nove vidike i sigurno će dobiti još koju priliku da se dokažu. Naravno, zato nam ove utakmice i služe. Svi igrači dolaze ovde, ovde nije cilj primaran, ovaj rezultat primaran. Naš cilj je da kroz utakmice, kroz igre vidimo ko koliko može i koga koliko možemo da iskoristimo. Hvala vam. Hvala vam.